Po celu izvor pre svega radimo kanalizacionu mrežu. Dužina po projektu je nekde oko 5 km, vrednost čitavog projekta je oko 80 miliona dinara, računajući naravno i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje je već završeno. I to je ono što je osnovni zadatak nama ovde. Znači već smo nekde oko 600 metara kanalizacione mreže uradili, a paralelno s tim menjamo i vodovodnu mrežu. Znači želja nam je da kompletnu infrastrukturu kada je u pitanju vodovod i kanalizacija ovo selo dobije, tamo do sledeće godine, a posle toga kao što ste već čuli ide i asfaltiranje, odnosno uređenje sela.